Zdravo svima. Jednom čoveku je nestao novčanik sa parama. Čovek pođe sudiji i reče, gospodine, noćas su mi ukrali pare. Ima dosta ukućana i ne znam ko od njih zaslužuje kaznu. Sudija će na to, neka mi tvoji ukućani dođu, čim sunce izađe, i reći ću ti ko je od njih lopo. Kada su svi ukućani došli, on im reče, sada ću svakome od vas dati po jedan štapić iste dužine. Ujutro ćete mi ih vratiti, ali znajte, onome koji je ukrao pare, štap će preko noći izrasti tačno za jedan prst. Lopov se uplaši i odluči kako će da obmane sudiju. Skratit ću štap ravno za jedan prst, noći će on izrasti i bit će upravo onoliki koliki su i štapovi od drugih ljudi. Ujutru svi su imali štap iste dužine, samo kod jednog beše za prst kraći. Stara izreka kaže, nije majka klela sina što je išao da se kocka, nego što je išao da se vadi. Ja sam Darko Mirković, vidimo se u nekom od sljedećih videa.